Ja sam Vladimir Borovac, član sam izvršnog odbora HSB i danas menjam Jovana Slavkovića, našeg predsjednika, koji je, nažalost, opravdano odsutan. Prenosim vam njegove pozdrave i posebno mlađim naraštajima čestitke na rezultatima i time otvaram svečanu dodjelu nagrada za 2019. godinu Teniskog saveza Beograda. Teniski savez Beograda je savez klubova sa teritorije Beograda, tako da sa ove teritorije pokušavamo da kroz ciljeve popularizujemo sport, posebno među mladima. Trudimo se da omasujemo sport kako i u mlađim konkurencijama, tako i u starijim. Trudimo se da organizujemo takmičenja u najrazličitijim kategorijama, kako domaća i međunarodna. I nadamo se da bar do nekle uspeva. Ove godine imamo 41 registrovan klub na teritoriji Beograda sa 745 takmičara u različitim kategorijama. Održali smo blizu 180 turnira takođe po kategorijama. I ja mislim, Nemanja će znati preciznije, jedno 7 manifestacija sa ciljem popularizacije tenisa u Beogradu. Dalje, ja moram da prvo se zahvalim Lastu Đerevu, koja je danas došao da nam učini čast i da... najmlađima da primjer šta treba, kako treba, da kaže par reči njima. Takođe, zahvaljujem se sekretarijatu za sport i omladinu grada Beograda, Štark Areni, na gostoprimstvu ovde. I time bi ja završio ovo izlaganje, a predao bi reč Laslu i zamolio ga da podeli neka svoje iskustva, da neki savjet našim mladim takmičarima, i nakon toga bi prešli na dodelu nagrade. Hvala vam puno što ste došli, hvala posebno Laslo. Laslo, izvoli, dajte reč. Dobar dan svima, dobrodošli. Drago mi je da vas vidim u ovolikom broju. Igračima bi pre svega želao da čestitam, da im čestitam na svim postignutim rezultatima. I drago mi je kada čujem da u Srbiji ima mladih i uspešnih igrača. Znam sa kojim poteškoćama se suočavate svakog dana i ja sam, ne samo ja, već svi mi koji smo, da kažem, na vrhu imali iste probleme i isto poteškoća. Ali želeo bih da vam da poručim da u najvećoj meri ipak od vas zavisi, od vašeg truda, vaše želje, vere u sebe i verujte mi da je sve moguće, samo treba da se trudite i da zaista verujete u svoje snove i da grabite ka njima. Takođe vidim ovde dosta roditelja, njima bi isto želeo da kažem da vi treba da budete najveća podrška svoje deci i da siguran sam u to da im to jako puno znači i da će značiti u budućnosti. Tako da samo ih bodrite i verujte vi u njih. Hvala puno, Laslo. Jel ima neko, možda neko pitanje za Laslo? Ne znam, ja u svakom slučaju bih mu čestitao za uspehe koje je ostvario u protekloj godini. Čestitao bih mu na ATP 500 pobjedi u Rio de Janeiro. Poželio bih mu na prvom mestu puno zdravlja u sledećoj sezoni, koje je potrebno svakom teniseru. I drugo, evo, ako može Teniskog saveza, jedan master s ove godine, da ti poželimo da skočimo li stepenicu gore, tako da želim još više uspeha ove godine. Ja takođe moram da kažem...
Ponajviše zahvaljujući Nemanji, Milanu i mnogim novim drugim ljudima koji pokušavaju da pomognu Skromnom teniskom savezu. Evo, obezbedili su i sponzora za pobednike Mastersa, to je firma Herrera. I takođe zahvalio bi svim igračima i nadam se da ćete i vi u buduće, kad postanete šampioni, održati ovu tradiciju da svaki put dođe neko od igrača prosto kao motiv za najmlađe učesnike, jer nama su do sada bili ovde i Nenad Zimonjić, i Janko Tipsarević, i Viktor Krajicki, Bojana Jovanovski, Olga Danilović, Miomir Kecmanović, znači svi su bili tu. I nadam se da i vi kad postanete šampioni, da ćete vi doći ovde da podelite iskustva sa mlađim generacijama. Hvala vam još jedan put, ja bih prešao sada na dodelu, zamolio bih Lasla da zajedno krenemo na dodelu, Nemanja će to voditi, on to mnogo bolje zna nego mi, ima rutinu, pa ću ja Nemanji prepustiti mikrofon da on to nastavi. Pa da krenemo, Masters do 12 godina, devojčice, treće mesto, Ilić Gala. Drugo mesto, Srbjanić nije. Čestitam. Prvo mesto, Masters za 12 godina devojčice, Đokić Aleksandar. Masters do 12 godina dečaci, treće mesto, Luković Lazar. Drugo mesto do 12 godina, Šavija Marko. Thank you.
Prelazimo na Masters do 16 godina. Treće mesto za devojčice Kovačević Ana Marija. Drugo mesto Arsić Anastasija. Prvo mesto do 16 godina Stanišić Lana. U konkurenciji dečaka do 16 godina treće mesto Lasica Mihajlova. Drugo mesto, Nikolić Leon. I prvo mesto u konkurenciji dečaka do 16 godina, Vojinović Manja. Do 18 godina za devojčice treće mesto Božović Jelena. Drugo mesto Brkić Andrijana. I prvo mesto u konkurenciji do 18 godina za devojčicu Obradović Andreja. U konkurenciji dečaka do 18 godina treće mesto Lasica Mihajlova. Treba. Drugo mesto, Sudarman. I prvo mesto u konkurenciji dečaka do 18 godina, Mađunović Aleks. Takođe imamo i završnu rang listu. Prva do 12 godina, Smiljanić Mija. Kod dečaka, prvi, Oparnica Aleks. Do 14 godina, prva Stojanović Leontina. Do 14 godina u konferenciji Kutaka, Čertić Petar. Do 16 godina, prvo na rang listi, Stanišić Lana. Kod dečaka do 16 godina, Vojinović Manja.
do 18 godina na rang listi prva Obradović Andreja. I u konkurenciji dečaka, prvi na rang listi do 18 godina, Sudar Marko. Takođe imamo plakete za izuzetne rezultate na međunarodnoj sceni. Prvu uručujemo Tijani Sretenović. Državna šampionka u 2019. osvojila dve titule Tennis Europe u konkurenciji do 14, igrala dva finala ITF juniorskog turnira, polufinale ITF-a, Kazablanci, sa reprezentacijom Srbije na svetskom ekipnom prvenstvu igrala četvrt finala. Drugu plaketu dodeljujemo Nataliji Senić, ona je višestruka državna šampionka, sa reprezentacijom Srbije učestvovala na finalnom ekipnom šampionatu sveta u konkurenciji do 16 godina na Floridi. U 2019. osvojila ITF prvenac na Zlatiboru. Umesto nje preuzet će Dragan Ilić. Ne bi ništa rekao, znači. Pa ne, ne treba. Treću plaketu dodeljamo Kanadu Međedoviću. I šestruki državni šampion, gospodin komisar sveta, juniorski listi, koji je osvojio juniorske titule, igrao finale u Milaku sa reprezentacijom Srbije i kolegama Stefan Popović, Petar Teodorović, pod vođstvom trenera Vladimira Krstića na svetskom ekipnom prvenstvu na Floridi, osvojio treće mesto na svetu. I imamo još jednu plaketu. Želimo da dodelimo Lasu. Sada je 38. mesto sveta, osvojio prvenac u Lilu, igrao ATP finale, u Sao Paulo i gostio na 27. mesto na svetu.